Konstituisana je, dakle, Skupština Beograda, SPS i SNS i dalje su zajedno u samo jednog prebega sa liste jednog od dva postojeća POKS-a. Gospođa Dana Vladimir Obradović, profesor Fakulteta organizacionih nauka, koji je kao nestranačka ličnost deo odborničke grupe Ujedinjeni. Dobro večer, hvala vam što ste ovde. Ishod ovog glasanja koji smo vidjeli, da li to pokazuje da se zapravo u Skupštini grada Beograda ništa nije promenilo? Tako deluje. Ali ako pogledamo brojeve, dakle, vladajuća većina ima bezmalo 28 mandata manje nego prošli put, 27 ako računamo ovaj jedan ukradeni, odnosno prebegli mandat, te je to, dakle, zaista jedna pirova pobeda. Ako se osvrnemo i na brojeve glasova koje su dobili na izborima, oni imaju manje 70.000 nego ona grupacija koja nije uspela da formira vlast, tako da oni jesu pobedili, ali je to pirova pobeda. Dobro, znači, očigledno je da čim mogu da formiraju većinu, pobedili su. Vi kažete pirova pobeda, čujemo tokom večeri izjave nekih drugih isto predstavnika opozicije. Tanka je to većina, morat će uvek da imaju kvorum. Šta to zapravo znači? Šta znači pirova pobeda u kontekstu vlasti? Vlast je vlast. Gledajte, ajde da probamo da stavimo stvari obrnuto. Dakle, da smo mi bili u mogućnosti da formiramo vlast, za nas bi isto bilo jako teško i neprijatno da imamo 56, 54 ili 57, 53 većinu. To znači da nijedan odbornik ne sme da vam se razboli, da ode na odmor, da ima neke lične obaveze. Dakle, svaku u svakom trenutku mora tu da bude prisutan. Inače, bitne stvari kao što su budžet, neki prostorni planovi i tako dalje neće biti usvojeni, neće proći. I to nije dobro za građane, prvenstveno. Dakle, to znači da imamo, ne možemo da zakažemo sednicu kada ona nama prirodno treba da se desi, nego mora da se zakaže kad proverimo da su svi tu, da niko nigde nije otišao i tako dalje, što znači da se obstruira na neki način, odnosno koči rad gradske skupštine zbog toga da bi se kalkulisalo s tim jednim ili dva mandata, što je velika razlika u odnosu na prošli saziv. Da li prema onome što znate ili što čujete od svojih kolega na osnovu vaših informacija, mislite da će ostati na ovom jednom takozvanom preletaču, pošto rekli smo u uvodu, konkurs za to je uvek otvoren i tu su razne kombinacije, znamo da tome nikad nije kraj. Ja se nadam da će da ostane tako, ali kao što ste sami rekli, nikad to ne možemo zasigurno da govorimo. Jedan je danas, ja ću slobodno to reći, izdao volju građana, dakle on je zastupao na izborima jedan drugi stav, nastupa opoziciono, danas je rešio da se prikloni vladajućoj većini, javno glasao za to i na taj način ukrao određeni broj glasova građana Beograda, odnosno prevario ih. Iz SNS-a tokom večeri su najavili da će u roku 48 sati, znači do ponedeljka, znati njihov kandidat za gradonačelnika, da li opet na osnovu onoga što vi znate, znate ko će to biti? Zanimljivo je danas da pomenemo negde pred kraj sednice kako je to uređeno. Desetak odbornika dalo ostavke na svoje odborničke mandate. Najveći deo njih je iz vladajućeg bloka. I ako pogledamo tu, dakle, ko je sad ostao među odbornicima, pošto se iz reda odbornika predlažu kandidati za gradonačelnika, to su sada jedino opticaju gospodin Šapić ili gospodin Vesić, dakle. To je zanimljivo, niko nije ni pominjao bilo koga drugog. To su dva igrača, pa dobro, da, dakle, tako da je to viđeno. Ja očekujem da će to biti gospodin Šapić. Ipak gospodin Šapić. A da li, pošto tek treba da se formira gradsko veće, da li postoji mogućnost u interesu građana, evo čuli smo predstavnike SSP-a kako govore, da svi poslanici treba da budu svesni problema nagomilanih u Beogradu, budu u nekoj kombinaciji deo veća, odnosno vlasti u Beogradu? Ne, o tome dakle nikad nije bilo govora. Mi se pripremamo za opozicioni rad i opoziciono delovanje, što se videlo i danas. Mi smo vrlo izričiti bili oko toga, zbog toga i nismo pristupili ovom glasanju da bi se zapravo jasno videlo, da bi na neki način to bilo javno, ko je podržao ponovno konstituisanje iste zapravo strukture, a ko je stao na stranu opozicije. Tako da to nije opcija. Evo vi vidite da najedno ne formirane zajedničke odborničke grupe sa Pokretom slobodnih građana i drugim sindikatom sloboda formirane, da bi se, kako je rečeno, nastavilo sa kritikom štetnih odluka, ali konačno ponudila rešenja i predlozi. Koje su to najštetnije odluke, koje su to predlozi, odnosno šta su prioriteti vašeg delovanja na nivou grada Beograda? Pogledajte, prioritete će da vladajuća struktura. Dakle, naše će da bude da probamo da nametnemo neke druge teme i da ono što oni predlažu kritikujemo. Dakle, svakako su teme, kao što smo govorili, predizbornoj kampanji, teme koje se tiču ekologije, odnosno vazduha, zaštite zdravlja građana, zaštite vodoizvorišta, savskog nasipa i tako dalje. Metro je ogromna tema. Dakle, ja se iskreno nadam da će se
uvažiti mišljenje opozicije i stručnjaka, dakle da se metro pravi po projektima i planovima kako to inženjeri i stručnjaci projektuju, a ne političari i tako dalje. Pitanje saobraćaja i sve ono što... Konkretno autobusa, pogledajte sa autobusima šta se dešava. Pa, da. Plašimo se da sada uđemo u te autobuse ili da decu pošaljemo negde da ode autobusima. Mislite da je metro ovakav reverzibilan s obzirom koliko je odmakao i da se već uvoliko kopa? Da, svakako sve se može ispraviti. Nije on toliko odmakao i nije još počelo da se kopa. Tako da ja mislim da je bolje sada, ja se bavim upravljanjem projektima, dakle u fazi planiranja, odnosno to je nekoj sada inicijaciji gde su oni troškovi bi bili mnogo, mnogo manji da se promeni projekat nego da pravimo projekat koji je pogrešan pa posle moramo da ispravljamo. SSP, stranka u čoj kvoti ste vi odborničkoj i poslaničkoj u Republičkom parlamentu, se zalaže da se ponove izbori u Beogradu, odnosno da ovaj saziv Skupštine ima oročen mandat na 6 ili ne znam, već 12 meseci. Šta se može iz vašeg ugla učiniti za građane ako unapred znate da vam je oročan boravak tu? Vidjeli smo kako izgleda oročan parlament, duže plus jednostranački. Tako je, prvenstveno ideja tog oročavanja jeste da se pripreme izbori, odnosno da se pripreme uslovi za poštenije izbore. Dakle, nije stvar samo hajde da ponovimo izbore. Evo sad smo izašli pa nam su rezultati neadekvatni pa ajmo ponovo. Dakle, nego da se uredi pitanje izbora, da se uredi pitanje gradske izborne komisije. Setite se žalbe, pritužbe, džakovi, čuvanje, sve ono što je izazvalo sumnju kod nas da su ti izbori bili regularni. Dakle, prvenstveno da se to uredi da bi se ušlo u jedne koliko toliko poštenije izbore i da se naravno, nadamo se, medijski prostor promeni tako da takođe ljudi iz opozicije mogu da imaju i stručne javnosti ravnomernu zastupljenost da kažu svoje stavove koji se vrlo često razlikuju od ovih. S obzirom na veliku, rekao bi se, disproporciju ili razliku, odnosno očekivano, bar u istupima ljudi iz opozicije, šta su očekivali na izborima i koliko glasova su dobili, šta je to, na osnovu čega deo opozicije smatra da bi na ponovljenim izborima bilo bolje po njih i šta mislite uvezano sa tim, na mišljenje mnogih komentatora, da vlast i Aleksandar Vučić neće ići, neće dopustiti nove izbore u Beogradu ukoliko nisu potpuno uvereni da će bolje proći ne, oni, SNS, nego 3. aprila. Gledajte, ja nisam politički analitičar. Dobro, to su reči okay. Političkih analitičara. Da. Dakle, iz mog ugla mi smo zaista ostvarili dobar rezultat. Ponovit ću ono što sam rekao na početku. Ova vlast je, dakle, ako uzmemo na primjer SNS i Spas uz Biron, su dobili 100.000 glasova manje, 28 mandata koalicija ima manje. Dakle, zašto mislite da će na sljedećim izborima prođu bolje? Ja mislim će prođu lošije. Uz ovo što sam rekao, dakle, da se uredi izborni proces i da se malo poboljša medijska slika, ja sam siguran da će opozicija bolje proći na sljedećim izborima. A interna opozicija, kako će biti, s obzirom, svi smo bili svjedoci šta se dešavalo odmah posle izbora, hoće li opet biti zbog pritiska tog dela birača, usiljenih osmeha i zajedničkog sedenja, ako rogovi u vreći, što svi slušamo svaki dan. Pa ja ne bih mogao da kažem da je danas bilo kao rogovi u vreći. Dakle, neki. Okay. Neki. Vidimo da smo danas bili dosta jedinstveni, da je praktično sem tog jednog gospodina koji je odlučio da promeni izbornu volju. Svi dosta složno delovali, niko nije pristupio glasanju. Tako da, gledajte, jedinstvo se lako razgradi. I to smo mogli danas da čujemo. Te strelice iz vladajuće koalicije koje stalno bacaju u opoziciju, pa vi ne možete među sobom da se dogovorite, pa vi ne znate koliko. Dakle, trude se da to sve zavade, ali se to polako gradi dugi niz godina i mislim da svakako do sledećih izbora će se tu ponovo postići određeni deo jedinstva koje je neophodan da bi se, jel tako, promenila vlast. Nije ni normalno da se mi slažemo oko svih stvari. Da li je moguće, bar tako bi se po rečniku koji se odmah čuo, čim je došla opozicija u parlament, dugo je nije bilo, tu su oštre reči, tu su klasične etikete i tako dalje. Da li je to moguće promeniti? Kako ćete se vi ophoditi prema tome? Da li očekujete nastavak tog etiketiranja dobro poznatih prideva, a ne razgovor o suštini onoga što vam je tamo posao? Ne može se ni to preko noći promeniti. Ja se nadam da će se promeniti i imam tu želju i nadu. To uopšte nije prijatno kad slušate tamo te etikete da ste lenji, da ste neradnici, da ne znate. Dakle, to je prosto deo jednog rečnika koji je nasleđen. Ono što smo čuli od novoizabranog predsednika Skupštine grada jeste da će on raditi na tome da toga nema. I ja iskreno se nadam da će to tako i biti, ali kažem, nije to tako lako i nije lako preko noći ljudi da to promene. Moram da kažem da
određeni broj odbornika koji je tu već 10 ili 15 godina, u poslednjih 4 godine oni nisu imali opoziciju ni u gradu i poslednjih koliko 2 godine ni u republičkom parlamentu, te prosto nisu navikli na drugo mišljenje, na kritiku, polemiku i ostalo, i onda treba dati njima vremena da se na to naviknu. Hvala mnogo što ste bili u Pregledu dana. Bio je Vladimir Obradović, profesor Fakulteta organizacionih nauka iz odborničke i poslaničke grupe sa liste Ujedinjeni.